nismo se družili ovih dana. Nisam bio jedno 10-ak dana, ne znam koja sam liga, braćo, pišite koja sam liga, nekad C... Ljubavi C4 si. Pa da, C4, brate, bio sam P5, brale. Idemo, hvala Biljo, hvala, šta je ovo, Lavari Prstom, ne znam ko šalje ovo, Borko, bre. Peja fotograf promenio zanimanje, nije nego je Peja sve. Peja i čistač bazena i fotograf, montažer i... Hvala ljudi. Da, to malo da zagolicaju maštu, jeste. Ljudi, joj, šta je ovo? Šta se dešava ovo? Ko je to bio, Jovane? Fanpage Ena Čolić, ali... Lažeš! Normalno, bre, Lavari Prstom. Lažeš, ko je ovo? Hvala, Ena Elita, vidi ovo. Šta je, bre, ovo? Alo, hvala, ljubav pobeđuje. Dođi. Alo, Maki, dođi ovamo, kod mene. Idemo Jovan Peć, fanpage. Hvala, Biljo, hvala. Roka, pogledaj kako roka. Hvala, Ena Elita. Treba mi izlazi ove neke Jugoslave po faci. Sad im da li je ovo više jeste na $5, to da se kide. Ovo se čuje naš vlog u pozadini, ja čujem svoj glas, Jovane. Ja gledam vlogove. I video je still doing proces. Ljudi, ajde tapkamo, šeramo, igramo večeras. Igramo s jednom do 2 pobjede, znači ko prvi dođe do 2 pobjede i... Hvala Ivana. Šta kažeš, igramo 2 pobjede? Pa dok ko prvi dođe do 2 pobjede, posle toga idem malo na jače igrače. A doj. Nisu ispale, Milane, namjerno sam ih izbacila. Braća moja, pa izgubit ću ja na kraju. Imamo još 22 sekunde do kraja, iskreno se nadam da neće Peja da nas pobedi, zato što imamo 19 pobjeda. Hvala Berno Foyer. Idemo, ajde bacajte neke rukavice, ovo ono, kako ide, idemo. Hvala Valentina. Snajpat će, Bora da snajpaju. Da, evo 4 do kraja. Evo, pogledao. Ko je to bacio? Neko je bacio. Sam pobedila? A pobedila sam. Tako je bre, ko je to bacio? Hvala Ivana 98848. Koliko pek za 600 poena. Koliko? Hashtag nije namešten. Neće Darko biti večeras vlog, zato što je Jovan rekao za 2 dana. Ljubavi, evo reci sada za vlog. Pa, njima snimljeni su klipovi to, ali brate, 8K ima poslednji klip, mislim, ono, sve, ono. Šta ti je to ljubičasto žuto dole na live-u? Pa, to su moje moći, više imam i gore, plavo, roze. Gde ima gore? Pa gore, više ovde gore. Ne, ja vidim samo dole, ovde, ovako, ovde roze i pored tamo žuto. Stvarno? Da. Ma zezaš. Ma daj, ajde ti mene zezaš, što ozbiljno te pitam, šta je to? Pa to je moje sauna. Moje moći. Evo. Ja vidi. Kako to? Pa, magija, bre. Magija.